Zelena agenda. Pa kako zelena agenda? Evo moj komšija Miško dimi po 20 kubika drva i sad ja da kažem komši Miško, e nemoj Miško drva pređi na gas. On će prvi da hrva, šta ako Rusi stave fitilj, pa ne. Pa i upravo je. Hvala Srki, tvom kanalu, hvala na poverenju i hvala na pozivu. Šta da vam kažem, nadam se da ćete da čujete neku korisnu informaciju. Pa ne, sve je to sad, mislim, ono, u sferi nagađanja, svi sad kalkulišu, bit će treći svjetski rat, bit će pomor, znate, puni su novine, natpisa i to, ali ja lično mislim da će sve to da se ispegla u neko dogledno vreme, čak što više velike sile rade svoj posao, mi mali smo tu okolo da komentarišemo, gledamo, ali to je više kao neki ring, gde se boksuju Mike Tyson i ne, Holyfield i mi gledamo, navijamo Rusi, Amerikanci. Na kraju bit će to sve kao što je bilo, znate. Jer Amerika je već toliko u ekspanziji, toliko je moćna da nešto dogledno... Mislim, ja sam donekle rusofil generalno, ali ja lično mislim da se što se tiče geopolitičkih kretanja ništa neće promeniti u dogledno vreme. Pa Amerikanci su Tyson, znate, Amerikanci su Tyson, mislim nisu oni Tyson sad, oni su Tyson već stotinu godina. Mislim, generalno Amerika je sama nastala od 13 kolonija i to su uglavnom migranti iz Evrope i to su protestantski migranti koji su došli uglavnom iz skandinavskih zemalja i Nemačke, Holandije. I Amerika je protestantska zemlja, mislim najveća protestantska zemlja na zemaljskoj kugli i oni zajedno sa Englezima, Anglosaksonci, trenutno vladaju. Mislim, to je očigledno u sedištu Ujedinjenih nacija, svetske banke, IMF. Mislim, sve kad pogledate, sve je tu u Njujorku. Njujork je centar sveta i to će, nažalost, biti još mnogo, mnogo dugo. Mislim, gledate i Bloomberg, ne znam da li vi pratite, ali verovatno nekad pogledate, tačno ima kad je Bloomberg u Njujorku, posle se seli u Australiju, pa posle ide Engleska, znači oni bukvalno ne spavaju. Njima biznis radi 24 sata i to kruži, njima je novac sve. Znači njima je novac sve, oni su vladari novca, oni su vladari platformi, čak i ovoj na kojoj smo mi, tako da je to nešto što moramo da živimo. I čak i Kinezi, znate kada kažu Kinezi, Kinezi su veliki slon na staklenim nogama, mislim, kineska ekonomija jeste po BDP-u druga na zemaljskoj kugli, ali što se tiče sav kapital, sve što je tu urađeno, sve što se investira, to je generalno sa zapada i tako će biti, mislim, to i dalje. Pa služite, mi smo, mislim, u Srbiji, na Balkanu generalno, mi smo ljudi pravični, znate. Mi kad vidimo da neko maltretira slabijeg i kad vidimo nepravdu, to nas boli. I mislim, generalno, mi nismo sad u ovom sukobu toliko na strani Rusa ili Kineza po pitanju Tajvana, sad, znate. Mislim, nego gledajući nepravdu, stvara se u tebi neki ljudski osjećaj da si na nečoj strani, znate. Ali što se tiče realnosti, život je surov i generalno samo najjači uspevaju i pobeđuju. Mislim, mi se učimo kao deca nekim moralnim vrednostima i načelima. Budi dobar, uči školu, slušaj mamu, tatu. Ali kad odrasteš i dođeš u neki period života, shvatiš da je život mnogo, mnogo drugačija priča od tih nekih normi. Tako da, nažalost, mislim da kod nas je mnoštvo tih komentatora, bit će treći svetski rat, Amerikanci će sada padnu na kolena. Mislim, pa kako da padnu na kolena? Pre dve nedelje Biden otišao u Saudijsku Arabiju i evo nafte pala za 10 dolara za 7 dana. Mislim, oni kažu, ne znam, S&P-u i ovo je neke pale akcije, ovo. Oni to tako brzo ispeglaju, pa oni diktiraju berze. Mislim, slušajte, evropske berze, kad skoču američke berze, onda skaču i evropske. Jer uvek se američka berza prvo otvara Wall Street, pa je onda prate ovi indeksi u Evropi i ostatku svijeta. Tako da hoću ti kažem da kad se Fed, to je Federalne rezerve američke,
podignu kamatne stope, svi dižu. Evo vidite, i mi smo juče digli kamatnu stopu 0,5, sad je 3% kamatna stopa. Znači, u ekonomskom, mislim, Amerikancima je samo do para. Mislim, njihov ceo život se svodi na pare i na potrošnju. Jer mi dok sedimo ovde, oni najviše vole da smo mi što više budni, da bi što više trošili. Mislim, njima odgovara i kreditna kartica, i kredit, i sve. Jer sve, pa ko je izmislio Deda Mraza? Coca-Cola. Znači, ona je dekica što ga gledamo, Deda Mraza, oni su izmislili ove praznike, to oni to prave tu da bi mi trošili pare. I jednostavno, što da ne? Mislim, to je okej. Ali to je žalosno zato što običan Amerikanac nema mnogo koristi od toga. Znate, to je 2-3% američke populacije kontroliše 90% to kapitala. Mislim, S&P je 500 najvećih kompanija na zemaljskoj kugli i to je glavni indeks američke berze. Mislim, imaju oni Dow Jones i ovo, ali generalno kad sav kapital kad kontrolišeš, pa evo vidite šta su radili Rusima. Znači, oni njih dave već 10 godina, mislim, od Krimskog rata pa na ovamo, mislim, sad nemamo toliko vremena da vam pričam hronologiju, ali njima je Putin bio miljenik prvih par godina vladali. Znači, oni su njega voleli, on je bio njima, on je išao kod Busha, smejali su se, ali sve je krenulo, oni bacaju koske. Znate, ko sad ti nekog malo hoćeš pa ga čačkaš, pa ga čačkaš, pa ga čačkaš. Ali jednostavno, on je njima stao tu na put i sad jednostavno, kako će se ovo završiti? Ja zaista ne znam, ali ja lično mislim da do nekog velikog supoga i do neke lude neke reakcije neće biti. Znači, živećemo drugačije, to stoji. Moramo da štedimo hranu, moramo da štedimo energiju, jer jednostavno mnogo nas je na zemaljskoj kugli. Bilo nas je 4 milijarde pre 30 godina, sad nas je 8. Mislim, Kinez više nije, se sećate Kineza i Bruce Lee-a, mislim, Kinezi više nisu 40 kila i metar i žilet. Mislim, i Kinezi su sad i oni mogu da pojedu. Mi smo ranije učili, Kinez pojede malo riže, jednu ribu i on živi, radi. Mislim, sad su i oni potrošači, i oni cepaju Snickers, Milkice, vole i oni da popiju francusko vino i to. Mislim, generalno, ceo svet se promenio i hrane, nažalost, nema dovoljno. Mislim, nema dovoljno, a Amerikanci, njima je glavni cilj jeftina energija, jeftina hrana, iz prostog razloga da bi ti kupio skupi iPhone. Da bi imao pare da kupiš Teslu, da daš 80.000 dolara, da se voziš na struju, sad si ti baja i daš 2.000 dolara za telefončića. A to sad, oni to rade, ljudi. Oni rade visoku tehnologiju i tu hoće da uzmu pare. A ovo, ko će da sadi žito, ko će da buši naftu, to njima je sekundarna stvar. Pa ja lično mislim da... slušajte, mi moramo da shvatimo da Ukrajina kod država je veštačka tvorevina, mislim, kao Belgija. Mislim, znate kad kaže nešto, ja sam Belgijanac. Belgija se sastoji iz Flandrije i Valonije. Valonija su Francuzi, koji pričaju čisto francuski, kao onaj Parižanin, a druga pokrajina su Holanđani. I oni su od te dve, mislim, totalno drugačije, od Holanđana i Francuza napravili belgijsku naciju. I sad ti ga dodaš u Belgiju, on je Belgijanac. Tako i Ukrajina, slično kao Rumunija, znate, Rumunija bila je Vlaška kneževina, bila je Moldavska kneževina. Napravili su, nakon raspada, mislim, Austro-Ugarske, napravljena je Rumunija. Rumuni su pravoslavni narod, isto kao mi, ali njima su nametnuli latinično pismo. Mislim, Evropljani su im nametnuli čisto da bi oni bili barijera prema Rusima, da mi ne bi bili svi kao isti narod. Znači, razlika između Rumuna i nas, mi smo isto pravoslavci, samo što oni pišu latinično pismo, mi pišemo ćirilično. Ali Zapad, to će sad i Ukrajini. Vidite šta rade sa crkvom. Ukrajinska crkva je bila pod Moskovskom patrijaršijom. Mislim, od 90% Ukrajinaca je išlo u crkvu. Slična situacija se dešavala i u Crnoj Gori kod nas, znate, kao naša crkva u Crnoj Gori, pa su oni izmislili neku crnogorsku i oni na svaki način gledaju da svoj uticaj i dominaciju kroz taj rad, što kažu stari, zavadi pa vladaj. I sad su oni napravili to Rusima, Ukrajinci su gledali 90. godina, oni su sebe smatrali ruskim svetom.
Mislim, ne znate da li znate, ali, na primjer, isle situacije sa Belorusima. Znači, Belorusi su narod koji pričaju ruski. Zvanično postoji beloruski jezik, ali on je marginalan u upotrebi. Takva je situacija bila u Ukrajini. Znači, 90. godina ti nisi mogao da odeš u Kijev da vidiš natpis ili da čuješ čovjeka da priča ukrajinskim jezikom. Jer to je bio anarhičan jezik, slično kao latinski u Italiji, znate, mislim latinski je italijanski, ali generalno niko ne zna u Italiji latinski, pričaju italijanski. To je totalno drugi jezik. Tako da su oni veštački to polako od rata 2014. ono, pa polako, oni su totalno Ukrajince, najveći deo njih pomerili ka sebi, ka zapadu, zabranili su rusku crkvu, zabranili su ruski jezik, zabranili su ruske knjige. Znači, to je tipičan fašizam. Znate, mislim da ti ne daš da priča svojim, znači zabranili su Rusima školovanje. I na kraju su i te sajtove, znači televizije ruske i sajtove, znači to su ukinuli. I jednostavno, ja lično mislim da Putinu je, kako da vam kažem, do ovog rata ne bi došlo, dosta je ono razmišljao. Znači, jednostavno nije mogao više da trpi. Jer oni su njega, još ako se sećate, kada je bio rat u Čečeni. Ne znam da li vam je ovo zanimljiva tema, mislim, ako mogu... Da, znači, Čečenski rat prvi i drugi. Znači, njih je Putin gledao kao prijatelje. Oni su tu isto digli foru. Rusi bili etnijski Čečene, gađu ih raketama, 100.000 Čečena. Mislim, posle Čečenskog rata oni su se malo primirili, bila je saradnja, posle je krenulo ovo je gasovodi, Severni tok, Nemačka i to cijelo. Ali... Ista je bila priča 2008. kad je bio gruzijski rat. Mislim, niko Putinu nije najavio da će Gruzini da uđu tamo u tu Abhaziju i te teritorije. On je otišao na olimpijske igre, ko šta što je otišao na olimpijske igre, bilo je u Pekingu, ne znam, olimpijada 2008. godine. I kad je on bio na otvaranju olimpijskih igara, oni su napali te dve, mislim, neke republike koje su navodno bila ocepljene. Ko sad, na primjer, Šiptari da napadnu gore Severno Kosovo, razumete, sad da napadnu gore Srbe i sad ti, ne znam, Vučić je negde na nekoj dodeli i sad on čuje tu vest. E, to je bila ta priča i to je Putin odreagovao, oni su mislili da će on kulovski da to prećuti, da je to međunarodno priznata zemlja, pa će onda klimne glavom, kao što je Sloba prećutao kad su naše krajišnike Hrvati i Zlati, mislim, to je ta priča. Ali međutim Putin je tu njima pokazao zubi i rekao da jednostavno neće neke stvari da istrpi. Oni su njega posle pakovali, pa su počeli Rusima da oduzimaju licence, pa se Rusi dopinguju, pa su Rusi ovakvi, pa su počeli... Pa znate za aferu ono što su trovali kao engleskog, ne znam kako bi beše Skripalj i ono, mislim, to ste čuli. Pa sad će on da uzme da truje u sred Londona neko, mislim kao da ne može da ga ubije na drugi način, ali on će u Londonu da ga utruje i on će da bude tamo, ne znam, da padne na klupu neko ispred parka. Ili ovog njihovog Navalnog što su otrovali, kao navodno u avionu, mu sipali otrove, pa onda ga Nemci kao spasili da ne, mislim... Ako ćete vi meni nešto da napakujete, znate, pa lako, tu rade tajne službe, tu je CIA, tu je MI6, od toga ti ne možeš pobeći. Međutim, ali znate šta, kako da vam kažem, tu je jedna poenta i ta mržnja se pakuje, tu imate i u životu, znate, gdje imate nekog prijatelja drugo, bili ste drugi i on počinje da vam zavidi, vi ste uspješni, nešto je vaše bolje nego njegovo. To je jednostavno kod Rusa se javila mržnja prema Zapadu, jer jednostavno ljudi ne mogu paziti, što mi ne možemo da idemo na olimpijadu da slušamo našu himnu, šta je, smo mi zlotvori. Znači, i onda rade, ne znam, doping, svi Rusi se drogiraju na olimpijama, mislim, ljudi, a ko kontroliše te doping testove? Gde je središte tih organizacija? Ili u Ženevi ili u Njujorku? Mislim, budimo realni, Evropa je čisto, mislim, tu samo na papiru. I onda generalno došao se taj revolt, Putin je svestan svoje vojne moći. Mislim, oni vojnu moć posjeduju. I sad jednostavno ne može, sad dođe neki klinac i stalo ti udara čvrge, puku mu film i on je njima ovo u Ukrajini već pripremao, pričao njima mjesec dana, ovo, nikoga nije slušao i na kraju se desilo to što se desilo. Pa slušajte da vam kažemo, nažalost priče što Vladimir Zemerski je samo
njegova funkcija i moć je kao vaša i moja, mislim, evo trenutno ovog trenutka. Znači, ja mogu, on ima mikrofon, ima slušalice, ima telefon da se javi i morate da shvatite da funkcija predsjednika države, kao i Biden, mislim, Biden jeste predsjednik Amerike, ali ima ljudi koji njemu kažu šta da radi i on šta mora da radi. Znači, njemu dolazi spisak, papirčić, stavi se na sto, to. Zelenski je čovjek samo figura u rukama Zapada i on to što priča, to njemu napišu i on to pročita. Znači da prave rusofobiju, da ne znam protiv Rusa agituje. Pa vidite koja se histerija na Zapadu. To. Pa oni zabranjuju letova, oni ovo. Problem je u tu, mnogo su Zapadu mnogo paroloži. Evo vidite sad, mislim ono, samo ću jednu situaciju što je sveže. Vidite ta Zaporožka nuklearna elektrana sad što je frka oko nje, ako ste verovatno ste informisani. I sad oni optužuju Ruse da gađaju tu Zaporožku nuklearnu elektranu, to je pod kontrolom Rusa trenutno. A Rusi kažu na to, kaže pa ljudi, pa smo mi normalni da gađamo sami sebe. Mislim, pazi, oni kontrolišu nuklearku, njihove trupe su tu i oni će sada gađaju sebe i mislim, apsurd propagande je nenormalan. Mislim, a mnogo ljudi je neobrazovano i mnogo ljudi veruje na vest. Mislim, generalno im i naši mediji. Mislim da nije par kanala i nekih informacija, ti prave informacije. Evo sad da vas pitam, koja je linija fronta u Ukrajini, gde se ko nalazi, šta se... Pa niko živi ne zna. Mislim i na našim državnim medijama. Dolazi uredniku tačno šta sme da priča, šta ne sme da priča, dokle smeš da ideš, dokle smeš da staneš. Mislim, cenzura je strašna. I mislim, pa evo pogledaj, što zabranili ove ruske kanale? Mislim, pa šta ćemo, pa nećemo na ruskoj glavi, ne znam, mislim na kanalu, ne znam šta da priča. Pusti, nek se čuje i oni su bili generalno marginalni u opštom informacionom nebu, mislim, generalno. Pa ne služite, narod bi jadan izabrao da se narod pita. Ali reč demokratije je starogrčka reč koja znači vladavina ljudi, to je demosa, znate. Ali demokratija ne postoji nigde na svetu, ni u školi ne postoji. Znači, posle su neki autokratija, tehnokratija, ono, 100 nazlova ima za demokratiju. Kao prvo, pa što Amerika nema demokratiju? Amerika ima dve stranke, republikanci i demokrate. Ali pazite, kogod da pobedi, gde je treći? Gde je četvrti? Gde je peti? Znači, uvek mora da ima dva. Jer zašto? Zato što se dvoje mnogo lako kontrolišu, potplaćuju i usmeravaju. Da ih je petoro, možda dođe neko ko će da istrči s nekim idejama revolucionarnim. Znači, uvek ima demokrate i republikanci. Da li je Biden, da li je Trump? Oni uvek radu po tom istom klišeu i to je to. Najpošteniji je meni sistem uređenja je Kini. Kineska narodna partija ima kongres na 4 godine, izaberu rukovodstvo kao firmi, taj bude čim, i to je to. Mislim, generalno demokratija je svuda u svetu toliko smešna i demokratija ne postoji. Mislim, demokratija ne postoji ni u porodici. Znači, u jednoj opštoj porodici, deče, i tu ne može svako da se pita, deca mora malo da slušaju roditelje, ovi su, znači, ne znam. To što se tiče demokratije, to je izvikano pitanje, ali... Pa da, sklonjen sigurno. I to vrlo, vrlo brzo. Ne bi postojao, mislim, samo bi bila neka afera. Ne bi ga ubili, ali nešto bi izmislili, neku zamenu, nešto, čas posto bi došao neki drugi poslušnik i to je to, mislim, on, nažalost, čovek, morate da shvatite da globalizam i Amerika, mislim, one kad postavi te takozvane marionetske režime, jedino gde može nešto da se desi da narod bude do te mere nezadovoljan, ukrajinski narod, a to može da bude nezadovoljan samo po jednom slučaju, da nemaju leba da jedu. Amerikanci će mnogo para da im daju. Znači, oni su sad odrešili kesu. Znači, oni će da vade pare, oni će da hvataju Holanđan, Japanca, da ga tresu iz gaća, pa će onda... Znači, tu su, nisu oni sami. Oni imaju... Amerika je bandit koji ima veliku skupinu oko sebe.
Znači, vi kad pogledate, tu je Novi Zeland, tu je Australija, tu je Južna Koreja, tu je Japan, tu je Nemačka. A kažete, šta će jadna Nemačka da radi? Pa Nemačka i dan danas ima 100.000 američkih neokupacionih trupa na svojoj teritoriji. Nemačka i dan danas ima zabranu razvitka bilo koje raketne tehnologije. Nemačka nema čip. Nemačka ne može da napravi čip, jer nema tehnologiju za pravljanje čipa. Ali ko im ne da to? Pa ne daju im Amerikanci. Znači ti kažem, oni investiraju u njih, razvijaju njih, ali generalno sve što je sofisticirano, sve što je bitno, oni njih ograničavaju. Japanci imaju mnogo nuklearnih elektrana, ali njima sve nuklearne reaktore pravi američki General Electric ili ne znam kako, Westinghouse, tako to je podružbina. Ali hoću da vam kažem, oni njima ne daju, Japancima ne daju tehnologiju za civilnu nuklearnu primjenu, znate? Znači, oni su toliko pod okupacionim tim posleratovskim, pazi, prošlo je 70 godina od rata, drugog svjetskog rata, ali ga te on 70 godina drži za gušu i ga ti 70 godina ne da, možda zamislite kakva je to hegemonija. Nenormalna hegemonija. Ja mnogo volim da slušam neke naše ljude kad kažu ja vozim nemački auto. Znam, koji prijatelju nemački auto, bre? Pa nije on video na nemački. Razum. Mislim, mi moramo da shvatimo da su Nemci izgubili rat. I onda oni zaboravljaju da su oni izgubili rat. Kad izgubiš rat, onaj koji te pobedio, to su samo glupi Rusi pustili da ih posle drugog svjetskog rata, pa da puste istočnu Nemačku i ovaj Varšavski pakt i to. Jer su slovenski narod, pa oni veruju na reč. Kod anglosaksonaca nema na reč. Samo potpis, samo ugovor, samo dugoročno, samo papiri. On će Zelenskom sada, mislim, gluposti, reprogramira 20-30 milijardi dolara. Ali opet će on to da zaradi. On samo u pare gleda, kod njega nema to. Nemci su jedni. Nemci su isto radnici kao mi. Nemci su vredan i rada narod i pedanta narod. Tako im je civilizacija. Ali, ajde vas pitam nešto na Bloombergovoj listi najbogatiji. Koliko ima Nemaca procentualno? A ne, ima ih, ali nisu toliko zastupljeni generalno zato što su tokovi novca. Mislim, morate da shvatite da onaj ko drži kapital, on ne mora, na primjer, da brand bude njihov. Kao, na primjer, sad, na primjer, Škoda. Mislim, mi znamo da je Škoda u grupaciji Volkswagena, to znamo. Ali, čija je grupacija Volkswagen? Vi ste mlađi od mene, pa ne znate, kad su bili problemi 2008. Bio je neki krah hipotekarnih kredita u Americi i to i ne znam, neke došle, do tada je došla svetska kriza, ne znam da se seća, 2008. je bio pad BDP-a u celom svetu, nisu ljudi mogli da isplaćuju, onda su masovno oduzimali stanove i kuće, to je krenulo od Amerike, pa se proširilo i to da. Ali, hoću da vam kažem da tokovi novca su u njihovim rukama. Pa evo šta se desilo nama sad Komercijalnu banku. Kaže, Slovenci, kaže, kupili našu Komercijalnu banku. Koji Slovenci? Šta Slovenac da kupi? Slovenac može da kupi. NLB je u vlasničku američke korporacije. Mislim, sve ga pogledaš, mislim, drže oni. Mislim, mi ga pogledamo, mislim, ovaj Snickers, ove čokoladice, ovo što jedemo, što. Pa, najveće hemijske korporacije, na primjer, Procter i Gamble. Pa znači, pogledajte slobodno na svakom šamponu, na svakom, sve što koristite, znači sad ću da vam kažem, Gillette, Blenda Med, Arier, Lenor i tada, sve je to Procter i Gamble, piše P i G od pozadi. Sve to drži jedna američka korporacija. I onda mi pričamo, mi imamo mogućnost izbora, ali pazite, njihovi proizvodi mora da budu na početku radnje. Ne može Procter i Gamble proizvod da bude tamo na ćošku. E, naš svi slajen će da bude negde na zapečku, ali Procter i Gamble i Milka je u sastavu Kraft korporacije. Mars, Snickers, to su sve američke korporacije. I onda ga neko kaže, jo, ja jedem Milka čokoladu i ovo Kinder, ovo, drugo je ime i naziv što ima, razumete, kao prefiks nemački i to što ima neko poreklo. Ali tokovi novca, vlasništva struktura, 80% su
100% slučajeva je na zapad. Pa znate priču za na primjer, evo ovo će biti vama zanimljivo. Gazprom. Gazprom je 50+1% u vlasništu ruske države. Znate ko kontroliše oni 49,9%? Zapad. Da. Oni kontrolišu. I zato oni nisu mnogo udarili od početka na Gazprom s nogom. Jer mnoge pare oni uzimaju te priče, znate. Zato je i prošao taj Severni tok, pa Severni tok 2. Jer generalno, oni, čak šta više, oni su imali većinsko vlasništvo u Gazpromu, dok Putin to nešto nije iskokao, ne znam, izveo je, pa je dobila ruska država 50+1. Ali hoću da vam kažem, da ga ti kontrolišeš toliko sferu, tokova novca i da ga si toliko moćan, teško je tebi nametnuti neka pravila igre. Slušajte, mogu Rusi, sad što se tiče Rusi, imaju tehnologiju. Slušajte, da nemaju tehnologiju, ne bi mogli da naprave krstareću raketu, ne bi mogli da napraviš vojni avion. Mislim, da bi napravio vojni avion, da bi napravio, na primjer, S-400, ti moraš da imaš, Rusi imaju mikročip. Jeste on, kako da vam kažem, možda nema toliko herca, možda nema toliko jezgara, možda nije toliko brz kao zapadnjački. Ali oni tehnologiju za pravljanje mikročipova digitira još od Sovjetskog saveza. S druge strane, njihovi raketni motori su najbolji na svetu, to i Amerikanci kupuju. S druge strane, Rusi su morali da naprave neku tehnologiju, ali oni su 100 godina pod sankcijama, razumete? Ko sad mi je da budemo 100 godina, mi hteli, ne hteli, ja na primjer moram ovaj mikrofon da uzem, da napravim način da ga napravim, da bi preživio, da bi opstao. I u tome je snaga Rusije, zato što su oni jako izdržljiv narod, jako ponosan narod i jednostavno nisu dali Hitleru da ga gazi, pa neće ni ovima. Jednostavno, lokal patriotizam i taj jedan bunt je jači, čak šta više, i od ekonomskih nekih nedaća. Ovaj rat je stao. Znači, ovaj rat je trenutno stao. Rusi su zauzeli, mislim, sad ne znam, neki ljudi koji znaju geografiju i to verovatno će da razumeju, neki ne. Oni su zauzeli dole Zaporožje, u najvećem delu i Hersonsku oblast. Ta Hersonska oblast je, mislim, veličine oko 27-28 hiljada kilometra kvadratnih, pa ajde da lupimo, to je kao naša Vojvodina. I Zaporožje, Lugansku oslobodili cijelu oblast i u Donjeckoj oblasti kontrolišu 50-60%. Znači njima je ostalo bukvalno još par hiljada kilometra kvadratnih da bi ostvarili te neke zacrtane prve ratne ciljeve. S druge strane, oni su krenuli na jug iz prostog razloga zato što tu najviše živi ljudi koji još uvek ruski smatra kao svoj maternji jezik. I krenuli su, američki komentatori su uglavnom pričali kako će Ukrajinci da vode neki gerilski rat kad ovi dođu, pa će da gađaju ruske vojnike ono otovljenim koktelima, pa će da, generalno u ove dve, tri oblasti gde su Rusi trenutno pozicionirani je relativno mirno stanje. Slušajte, možda se desi neki incident vamo i tamo, ali generalno to lokalno stanovništvo je Ruse shvatilo i prihvatilo kao oslobodioci, znate. E, to je mnogo bitno u ratu. A ako vodiš rat, nije problem osvojiti Ukrajinu, znate. Mogu ja da mobilišem 5-6 miliona ljudi, pa ćemo da osvojimo Ukrajinu za dve nedelje, ali šta ćemo posle? Mislim, Amerikanci su u Afganistanu bili 20-30 godina i na kraju su se nestalno povukli. Hoću da vam kažem, poenta rata je i ako osvojiš neku teritoriju, da te lokalno stanovništvo ne gleda kao neprijatelja, nego kao slobodioca. I Rusi i Putin upravo idu na tu priču, znate. Njima nije poenta teritorija zbog teritorije. Njima je prvenstveno ovde geostrateški bilo važno da se povežu sa Krimom i njima je bilo verovatno taj važno, uvek je Rusila težila da ide na Južna mora. Znači njima, Rusima je vitalno važno da imaju što veći izlaz na Crno more. I oni sa ovim su to ostvarili, znate. E sa druge strane, kaže Ukrajina, poljoprivredna zemlja, to stoji. Ali ovo što su Rusi osvojili, to je najveća ravnica. Znači, to je ono što je ravno kao Severni Banat. Područje Ukrajine na zapadu,
je dosta brdovitije i dosta manje plodno nego ovo trenutno što su Rusi osvojili. Mislim, kad uzemo sad teritorije, evo sad ću da vam kažem neki ekvivalent, mislim, računajući Krim koji su prethodno uzeli i ove Herson, Zaporožje, Lugansk i Donjec, to vam negdje dođe oko 150.000 km2 teritorije, to je negdje u prosjeku dve Srbije. Naše, znate. Ukrajina je ogromna zemlja. Znači, Ukrajina je zemlja od 600.000 km2, znači da vam kažem, to je kao Engleska i Nemačka zajedno. Znači, kao Nemačku i Englesku da spojiš u jednu zemlju, tolika je Ukrajina. I kad neko kaže, je, pa znaš, mislim, same razdaljine, sama prostranstva su tolika, verujte, da kad bi krenuo da osvajaš, zašto je Hitler izgubio? Znači, Hitler se izgubio u prostoru i vremenu. Znači, on je imao predstavu u mozgu koliko je to veliki prostor. On je, kad je ušao u Ukrajinu, pa onda tek shvatio, ja tek treba da idem na Rusiju, a gde je kraj? Znači, kraja nema. I Putin tu razmišlja, ali pazite, nije to samo osvojiti, to su i linije snabdevanja. Ti moraš da osvojiš teritoriju koju možeš lako da kontrolišeš, da nemaš velike žrtve. Mislim, oni licitiraju da je, ne znam, poginulo u Ukrajinci, kažu 30.000 Rusa. Rusi kažu 2-3.000, ali istina je negde između, znate. Uvijek je istina. Ali budemo realni, nama je u NATO bombardovanju stradalo 2-3.000 civila. Znate. I to je bilo za, ne znam, neki kratki period, vojnici, to je neka tajna. U Bosni u ratu je, kažu neke nezvanični u Hrvatskoj, oko 100.000 ljudi je stradalo. Hoćete kažem da su ovo male žrtve, intenzitet rata je relativno nizak s obzirom kolika je država i koliki je pojam u pitanju. Evropska unija u stvari nije evropska, to je američka unija, to je ispostava američke unije, znate. Mislim, generalno i ovaj Borel i Lagarde i to, mislim, oni ljudi samo čitaju šta im se napiše. To su pitanja, pročita se, kaže se, jednostavno generalno sad je u modi rusofobija i kod njih jednostavno ako ne ispljuješ malo Rusa, ne znam da li se sećate kao kad je bio Saddam Hussein u Iraku, uvijek je bila priča, prvi intervju američkog zvaničnika da ispljuje malo Sadama, pa onda ajde da pričamo. Ali generalno njih pogađa vladu Italije pala, Boris Johnson je otišao isto s vlasti, skinuli su ga, mislim nisu oni otišli ovako, ne, počinju ekonomske nedaće. Britanija od jutro spala zvanično u recesiju, 3% je pao, 0,1% je pao BDP u drugom kvartalu, u prvom 0,6%, znači posle Amerike, evo od jutro si Britanija je u tehničkoj recesiji, što znači da nema privrednog rasta. Trenutno za dva kvartala, ne znam šta će biti dalje, ne znam, ali trenutno podaci za ostale zemlje Evropske unije će sad da pristižu jedna za drugim, pa ćemo da vidimo, ali ja verujem da će to biti slično i za njih. Ekonomija je ta koja jedino njih može da promeni način njihovog razmišljanja. I Putin je svestan toga. Rat se ne dobija na bojnom polju, nego dobija se sa zapadom, samo udari ga po džepu, on će da drugačije razmišlja. Pa slušaj, da vam kažem, problem ekonomije je nastao još za vreme COVID-a. Znači, Amerikanci, njihov Fed je štavao preko 1.000 i nešto milijardi dolara je štampano para, Evropska centralna banka je isto par stotina milijardi evra štampala, jer oni su svesni da su njihove valute glavne na zemaljskoj kugli. Ja mogu da štampam dolare koliko hoću i ja ću moju inflaciju da prevalim na džep drugih. Kao je Evropa, ona će da štampa evro i evro će da širi po zemaljskoj kugli i širit će, jednostavno neće da oseti samo ona. I oni su štampali te pare, međutim sad se ovaj rat nadovezao kao lančana reakcija uz ogromno štampanje novca, počele su stvari da se obezvređuju, razumete? Jer imamo mnogo para, ali roba mora da počne da raste. I sad je inflacija. Kako je, to je spirala. Počele su da rastu kamatne stope, zaduživanje postaje sve skuplje, smanjuje se interesovanje za investicije, ali počinje naroda strahuje. Jednostavno sad to ćeš ti, jo da ću zimnju da imam pare, jo da li da kupim kola, nemoj da kupim ove godine, aj kupit ću iduće, možda neću da imam za grejanje. Jer strah je pokretač recesije. Znači, strah dovodi do pada
privredne aktivnosti. I onaj koji proizvođač, on će kaže, da, nemoj da proizvodimo više, nemoj da investiramo, ne duvaju dobri vetrovi ekonomski. Znači, jednostavno, to je u psihi. E sad oni se trude, evo, Amerikanci su sad za ovih nedelju dana skinuli malo cijenu nafte, sad se pokušavaju ovo preko Ukrajine kao, pa evo ono što ste mi pričali za Zelensku. Ajde zamislite, Rusi i Ukrajinci ratuju i sad ti da dogovoriš kod Ukrajinaca da njihovi predstavnici odu u Tursku kod navodno Erdogana i da se potpiše sa Rusima sporazum kako, ne znam, ovi izvoze žitarice i to. To je sve na američki blagoslov, mislim, Ukrajinci možda prekinu sad. A što Ukrajinci ne prekinu sad da gas ide kroz Ukrajinu i naftu? Aj kažete vi meni. Pa zato što ne smeju to da urade. Mislim, zamislite, vi mene bijete i mučite me i sad kroz moju kuću prolazi vaš vodovod, razumete? I vidite, ja ne smijem da vam zabranim. Pa, zamislite koliko je njihova politička, koliko oni mora da zovnu telefonu. Znači, naftovod družba je najveći naftovod na zemaljskoj, on prolazi preko Ukrajine. Znači, snabdeva rafinerije u centralnoj i istočnoj Evropi. To ovo što sad neke sankcije hoće da im daju. I taj naftovod sve ovo vreme nesmetano teče. Gasovod kroz Ukrajinu, pa sad ide gas, ide. A navodno ratujemo, mi neće da ratujemo, mislim, to je apsurd života, ali očigledno kad je američka para u pitanju, to ne smeš da diraš. Idi bi se s Rusima, ali gasovod i naftovod, to nemoj da diraš. To, bez toga Evropa staje. Mislim, ne vole oni Evropu, nego mnogo su para uložili Evropu. Mnogo je para uloženo da bi sad Evropa stagnirala. I evro je pao. Znači, evro izgubio 10% vrednosti. Slušajte, prošle godine, na primjer, na jesen je, evro vam je bio oko 100, prema dolaru 117, 118, išlo je skoro 1,2, a sad je 0,3, 0,2, to znači preko 10%. A znate šta znači to u brojkama? Da je Evropa izgubila 10% BDP-a za godinu dana. Jer BDP se obračunava u dolarima. Znači, kad evro 10% izgubi u odnosu na dolar, cela Evropska unija, eurozona, izgubila 10% BDP-a. Znači, to su strahovite pare. Znači, to je ekvivalent 1000 milijardi dolara. Ali dobro, mislim, neće oni propasti, znate. Mislim, sad je japanski jen je dosta izgubio para, ne znam, otprilike 135 je prema dolaru i dosta su izgubili druge valute. Mislim, jedino se mi stojimo, mi se držimo stameno, ja ne znam šta radi naše rukovodstvo, ali mi evro ne damo. Mi je zacrtamo u petak je toliki kurs i kao benzin. Kod nas je kao samoupravljanje, znate, u petak se odredi cena benzina 7 dana, sljedeći petak, pa ljudi, gde tržišna ekonomija, bre, ponuda traže, toliko šta, ima država da određuje cenu benzina i cenu leba, da će bude vek na 43 dinara. Mislim, ja nekad pođem, pokažem da sam ja lud, ali ovo je ekonomija, ali ovo, možda je ovo komunizam, ne znam da li. Mislim, svi nešto sad, neke protekcionističke mere uvode, nešto ograničavaju. Pa ljudi, gde je demokratija, gde je slobodno tržište, gde je ekonomija? Pa zabranjuju seljacima, kaže, zabranili izvoz pšenice i uljarica, pa ovi jadni izašli na ulice pre neki dan. Šta zabranjuješ ljudi, bre? Daj, bre, pa on proizvodi da zaradi, a ne ti da mu ne daš da izveze. Mislim, ludo, totalno je ludo. Mislim, sad nama je najveći problem ova energetika, znate. Jer nama je veliki problem što mi uglavnom zasnivamo struju na lignitu. A lignica nam je loše kvalitete. I sad, na primjer, oni treba da kopaju to oko Kolubare i to, mislim, da ćemo da imamo struje zimus. Jer struje će biti mnogo skupa. Jer bez ruskog gasa struje nema. Zato što su Nemci masovno krenuli i rade elektrane na gasni pogon, znate. Jer to je bilo jako povoljno da se pravi struja od gasa. Međutim, sad kako ovi zavrću ove tokove i kako je gas sve skuplji na evropskom tržištu, problem je napraviti struju. Znači, struja je glavni problem. Znači, doći do struje. I sad u Evropi je cena struje, možda imate neke prijatelje na zapadu, u Engleskoj, u Italiji, njima je struja mnogo poskupala. Eto. Mislim, sad vidjet ćemo šta će biti dalje. Naftu će malo da ispeglaju Amerikanci, ali najviše se bojim za struju, a što se tiče hrane, tu ja mislim da samo ima da ide na gore. Slušajte, Evropu očekuje loša zima, Evropu očekuje stagnacija, ali ja ne brinem za njih, zato što Evropljan otprilike ima, aj lupić, od 2-2,5 hiljade evra platu. I njima ukupno hrana i energija, u ukupnom njihovim prihodima
proporcionalno učestvuje možda sa 10%. Problem je, nažalost, vezan za nas, za Rumuniju, za Bugarsku, za Bosnu, za ove zemlje istočne i centralne Evrope koje imaju malo niži standard, niže zarade. E, tu će da se osjeti. Razumete? Kao u Srbiji, verujte, naprijed imate čovjek koji ima platu 1.000-2.000 evra, on njega mnogo ne interesuje da li je za IT, ne znam, 1 evro ili 2 evra. Ali ovaj što ima penziju 25.000 dinara, on će da se vata za glavu kad leba poskupi za 3 dinara. E, tu je problem. Znači, ispaštaće najsiromašniji slojevi društva. E sad, tu država, ako se ne uključi da to pomogne, da te ljude relaksira socijalno, te ugrožene, onda će biti zajedno. Mislim, ne znam, tako i na zapadu, verujte, neće stradati ovaj što ima fabriku, nego će stradati onaj radnik, jadan, što plaća kiriju, i to je uvek bilo, sirotinja uvek prva strada. A konačan ishod neće biti, razumete, u Tajvanu. Vidite sad, bila je situacija, ne znam, Kinezi digli, ne znam, avione, Amerikanci Penelosi u poseti, ne znam, Tajvanu. Tajvan je zvanično sastavni deo Kine od uvek bio. Drugi svetski rat se završio, Amerikanci su priznali Tajvan kao sastavni deo Kine. Pa prijatelju, ako sam ja sastavni deo Kine, iako međunarodno pravo stoji na moje strani, zašto ta teritorija nije pod mojom jurisdikcijom? Pa je, recite vi meni. Mislim, ko je lud, ko je šašav? Ja stvarno ne znam. Mislim, i onda dolaze Amerikanci i dođe ovaj Bush kao, e, znate, ako Kinezi uđu na Tajvan, kao sad da kažeš, ako Kinezi se vrate u svoju kuću, ja ću da intervenišem. Mislim, sve je to toliko apsurdno, znate. E, i taj suverenitet, i nacionalna država, i demokratija, toliko su stvari isprepletene, toliko je moralno naše društvo i cijela politika srozana da to na kraju ne vodi ničemu, znate. Mislim, Kinezi stvarno, mislim, zašto Kinezi da ne bude revoltirane i da ne mrze? I oni mrze Amerikanci. Verujte, Kinezi sad više mrze Amerikanci i veća je fobija nego i Rusa. Jer jednostavno, pazite, to je moja zemlja. Što ti meni da braniš da ja povratim moju zemlju? Razumeš? Ti ljudi što žive na Tajvanu, to nisu Tajvanci. Tajvanac ne postoji. Postoji Kinez. Na Tajvanu živi Kinez koji priča kineski, koji je oduvek hiljadama godinama bio Kinez. Ali oni veštački naprave naciju. Oni napravili neki geografski pojam, Tajvan, šta ste vi, mi smo Tajvanci. Tajvanac ne postoji. Znači, Tajvanac je izmišljena neka dogma, kao sad mi da izmislimo, ja živim u Kraju, ja sam Šumadinac, ja sam Vojvođanin. Mislim, ljudi, ne možemo da pravimo od geografskih područja, da pravimo etnose, da pravimo nacije. To je totalno pogrešno. I mislim, slušajte, neće ništa kolosalno da se reši sad, mislim, slušajte, imaju nuklearne bombe, sve to stoji. Rusi imaju i više od Amerikanaca, zato Amerikanci neće mnogo da se zezaju, znaju oni dokle smeju da ide. Jer generalno, možete imaš mnogo para, Amerikanci imaju mnogo para, utice, ali Rus ima močug u rukama, ima nuklearnu bombu. Znači, on se zeza, ali jednostavno neke crvene linije, Putin je rekao, nemojte moje crvene linije da premostite. Znači, on je njima lepo rekao još pre par godina, Belorusija, Ukrajina, taj deo, to je crvena linija, gde neću da vas pustim dalje. Međutim, oni očigledno su gluvi. Para čoveka jednostavno zaludi, a očito zapadni hegemonizam je do te mere zaluđen da oni više ne razmišljaju ni o čemu. Pa, vi ste u pravu, ali Kina je nakon Tiananmena 1991. godine, pošto znate da su tad bile, posle pada Sovjetskog saveza, na red je bila komunistička Kina. Međutim, Kinezi su pronašli neko rešenje tipa uvešćemo kapitalizam, ali ćemo da zadržimo jednopartijski sistem uređenja. Znači, Amerikanci su to prihvatili. Znači, Amerikanci su to prihvatali, Zapad je to prihvatio, jer njima nije bilo bitno da li u Kini ima 3 partije ili 4. Njima je prvenstveno bilo bitno da Kina postane kapitalistička zemlja, gde možda se investira, gde možda se da radi, gde je slobodni kapital, slobodno tržište. U Kini su uglavnom
američke reklame, američke proizvodi, američke firme. Kina je mnogo rasla, mnogo se razvila, ali Kina je generalno pod zapadnim ekonomskom šakom. Znači, Kina ima svoju nezavisnost. Čak i u vojnom smislu. Ako Kineza ima 1.400.000, Kinezi nisu jači vojno od Rusa, kojih ima 10 puta manje. Zašto? I dan danas ovo što smo mi kupili od Kineza, ovo je protivvazdušni odbrana i to. Cijela avijacija kineska i cijela tehnologija vojna se zasniva na Ruskoj. Znači, Rusi dan danas njima daju raketne motore i te neke stvari što su vitalne, znate. Jer jednostavno, ne znam, mnogi ljudi preferiraju Kinu, znate, Kina si ovo. Ali ja se bojim da je toliko američka i zapadna ta ekonomija tu u tom Šangaju, u Hong Kongu i toliko u berzama u Kini, toliko dominantna, da Kinezima još mnogo treba. E, se sjećate Japana 70. godina, kad je bio Sony? Gdje je Sony sad? Sećate Sony televizora i to. Pa Sony je bio tata, bre. Koji, ono. Pa se sećate Nokia, telefona Nokia. A što su nestali Nokia i Sony? Ajde, imate neko opravdanje, vi, mislim, pratite. Što su nestali Nokia i Sony kao brendovi koji su bili zmajevi, koji su bili ludilo? Znači, kad imaš Sony televizor, ti si bio gospodar svemira. Jednostavno, oni sele kapital. Jer jednostavno, zašto je odjednom eksplodirala Južna Koreja? Zašto? Jer jednostavno jednog trenutka njima nije bio interes da jačaju Japan, idemo sad na Južnu Koreju. Pa se odjednom stvorio Samsung, pa se onda stvorio Hyundai i otvorila se Kia. Stani, hoćete da kažete da su Južnokoreanci toliko moćni, pametni, investicioni, sposobni su za 10 godina napravili Samsung, Hyundai i Kia. Sve su Amerikanci uradili, samo su preselili kapital i rebrandiraju. Oni radi takozvani rebrand. Kao sad ovaj Tesla. Vidite Tesla automoto, kao što je izmišljeno ovaj Musk i ovo. Oni su toliko moćni da oni brand izmisle za 3 mjeseca. Oni imaju medije, imaju informacije, imaju mreže. Oni bukvalno mogu da te upropaste danas, a mogu da te dignu, razumeš? Jer jednostavno, kad si toliko prisutan, kad si svuda, nemoguće da te istisneš. Jednostavno ko Rusi, može jednostavno ovako se nabiješ u klinč da se bijemo, pa sad šta će da bude, bude, ili da im rokneš atomsku bombu. Trećeg nema. Crpe kapital, ili kako se kaže, uzimaju vam pare. Pa koliko su uzeli pare sad, na primjer, na Bitcoin? Pa razbili su ljudi. Ima ljudi koji su se primili za Bitcoin koliko je nagurao, pa sad su ga srozali i izgubio 100% vrednosti, razumije? Kao kriptovaluta, to je budućnost, njima se pare svode na investicije. Znači, najveća caka je privući investitora. Tipa, evo sad ću ovaj Mas, mi je mnogo zanimljiv, on je čovjek Cin, on je baš njihov čovjek, onako, znaš, kao što je bio Bezos, znaš, mislim kad kažu Bezos, onaj, kako se zove onaj što je bio isto iz iPhone, onaj što je bio umro, Jobs, da, sećate, Steve Jobs je bio njima ikona, Jobs se pojavi, ono, pokaže neko ludilo, ono, svi kupuju, e sad je to Musk, Musk se pojavi i on tu kupuje akcije Twittera skaču 30%, onda Musk je genije, ima neke rakete pa šalje onaj automobil u Vasionu kao električni, pa Musk će da pravi milion električnih automobila Tesla, pa on, ljudi, ko će bre šta da pravi, ko da pravi električni automobil od $100,000, pa ajde kup, ko će kupi to bre, mislim, gdje ću da punim, šta da radim? Ja mislim, možda to može u Luksemburgu, nekoj maloj zemlji, 100.000 stanovnika, je to negdje Norveška što ima mnogo para, pa ne znam ja ni šta će to. Ali ljudi, mislim, to je neka tehnologija za bogate. To nije tehnologija za mene i vas. Mislim, ja ne znam, jer su oni došli, počeli da nas prime elektrifikacija, zelena agenda. Pa kako zelena agenda? Evo moj komšija Miško dimi po 20 kubika drva i sad ja da kažem komšija Miško, nemoj Miško drva, pređi na gas. On će prvi da kaže, šta ako Rusi stave fitilj, pa ne. Pa i upravo je, jer ovo je totalno ludilo. Znate, ovdje pričaju zelenu agendu, ovdje kao elektrifikacija, električni automobili, ovdje vraćamo se na drva. Razumete? Mislim, ovo je ludilo. Vučić priča o lignitu, nemamo lignit, pa ljudi koji lignite će se vozimo na struju. Ne znam, ćemo da se grejemo na solarne panele, vetroturbine, ovo je haos.
Mislim, ne znam. Ali mnogo je nejasnoće, mnogo je nejasnoće. Slušajte, mislim, mi smo se davno zamerili. Mi smo se davno zamerili, a oni kad se zameriš jednom, ja vam kažem, ne možda se odmeriš nikad. Znate. Ali jednostavno, pametnom politikom, najvažnije je tu kod njih da ne budeš, što kaže, gde se velike rvu, gde se velike bore, ne treba ti tu nogu da se petljaš. Mi smo pametno uradili, nismo uveli Rusima sankcije, smo svesni činjenice da su oni naš bratski, prijateljski, slovenski narod s kojima živimo u vekovima. Pa slušajte, pitanje je da li bi Srbija i postala da nije postala Rusija. Znate, mi sad kroz istoriju pričamo, ali koliko je Rusa poginulo da bi Srbija bila slobodna? Slušajte, u Drugom svjetskom ratu Beograd nisu oslobodili partizani. Znači, da nije krenula Crvena armija preko Bugarske, da nije krenula na Nemce, pitanje kako bi se i koliko bi se mi oslobađali. Znači, Rusima mi kao narodu i našim prijateljima mnogo treba dugujemo, i kroz istoriju i kroz sve. Još od Karađorđa i Obilić i nadalje. Ali hoću da vam kažem da mi moramo da gajimo prijateljstvo s Rusima, ali s druge strane moramo da budemo uz Evropsku uniju i Ameriku zbog te ekonomije, zbog para, jer jednostavno oni ako rešu, oni će da nas čas posla skembaju. Znači, za sad se borimo, znate. Jednostavno, Albanci ko Albanci, oni vrebaju, oni sad mogu to da napadnu nešto, da naprave neki problem, ali verujte, bez američke instrukcije, neće oni da ulaze. S druge strane, budemo realni, opet Putin ima mnogo atomskog oružja. Mislim, u neku ruku, kako je Putin malo svoje glavi, ovako što kaže, malo nepredviljiv za Zapad, ne bi se ni oni usudili da potapšu ove Šiptare po leđima. Jer Šiptari bi odavno krenuli. Svi krenuli bi oni odavno, ali imaju neki strah. Ne toliki strah od naše reakcije. Generalno ja mislim da se oni trenutno u ovoj situaciji dosta plaše reakcije Putina. Slušajte, 8000 bojevi glava nije baš tako. Znate, mogu ja da imam ispod kreveta 10.000 evra, ali pištolj je pištolj, puška je puška, život je život. Znači, život vredi, nema para. Para nema. Tako da Putin ima to čega se oni plaše. I sve dok on ima to čega se oni plaše, a mi smo s njim opet u nekim dobrim odnosima, ja mislim da Šiptari nas neće dirati. Da će to biti neki status zamrznuti konflikt, kao tipa, ako znate, Severni Kipar. Tu na severu, ne znam, ovo, na jugu su Grci gore. Ja lično mislim da će Srbija da kontroliše taj sever, da će nešto da se napravi, neki sporazum, ali ja lično mislim da Šiptari da uđu u neku priču, da u ovom trenutku to nema šanse. Pa, Otvoreni Balkan je direktno američka, to je direktiva. Mislim, slušajte, svaka saradnja je dobra. Ja ne mogu sad da kažem da nije dobro da s komšijem jednostavno ne idem da mu pomognem i on meni. Znači, to je neka priča gde su uključene, ja mislim, Srbija, Severna Makedonija i Albanija, jel tako? Da, ali... Da, pa možda se tu priključi kao Bosna i Crna Gora, ali to bi kao bila neka, kako da vam kažem, kao ako se daćete kroz istoriju velike i mala Antanta. Znate, postojala je velika Antanta, a onda su kao malu Antantu stavili kao saveznik, kao Čehoslovačka, bivša ta kraljevina se. Mislim, ne znam da li je bila još neka zemlja, ali znam za tu malu Antantu. E sad, ovo vam je kao mala evropska unica, kao nismo mi, ali mi ćemo da napravimo tu tržište da se vi kao budete prijatelji. Ali, slušajte, i to je apsurd života, mislim, mjesto da idemo na Zapad, mi idemo na jug i idemo na Albaniju. Mislim, da mi neko priča pre 30 godina da ćemo da idemo u Albaniju na more, ja bih rekao, prijatelju, jesi ti normalan? A i da ćemo s Turcima da budemo najveći prijatelji, da ja mogu u Tursku da odem bez pasoša, mislim, znači, ja bih rekao, ljudi bre, Turci 500 godina nas, naš, ovo, ono. U politici se mnogo brzo menje stvari, znate. I ovo što vidite u Ukrajinci i Rusi. Nemoju da vas iznadi tamo na jesen da dođe Zelenski i da se izljubi ovako s Putinom i ovako da dignu ruku i kaže mi smo se dogovorili.
ne treba tu mnogo da se čovek jednostavno veliki kroje sudbinu sveta i oni se na kraju dogovore, a mi mali jadni gledamo tu, nerviramo se kao kad gledamo fudbal, znate. Oni već unapred znaju koji će rezultat utakmice da budemo, a sad se zavisi na koga smo tipovali, znate. Hvala, poštovanje, pozdravite sve vaše gledalce i vidimo se ubrzo, nadam se.